się na mój YouTube kanal. Evo, još jedan video po redu, ma ide gas. Danas vam snimam video o jednom mom snu koji mi se već mnogo puta ponovio. U pitanju jedan san zbog kako se onako baš često sedno mi razmišljam kao brate zašto ovo sanjam, zašto me ovaj san proganja, zašto me osoba iz tog sna proganja. I ne razumem stvarno šta se tu radi. Uglavnom ovo nije još jedan deo paranormalnih iskustva zato što ovaj san nije ništa paranormalno, mada neka, jedna stvar koju ćete saznati na kraju je jako jeziva, nešto što sam ja otkrila. Ja bukvalno to kad sam otkrila tu stvar, kad sam skontala, kao ja sam se skroz naježila, nisam mogla da verujem. Sad, pre nego što krenemo na ovaj video, želim da vam kažem da obavezno lupite like, komentarišite ovaj video, naravno subscribe-ujte se na moj YouTube kanal, jer sam vidio da dosta vas gleda moje videe, a nije subscribe-ovano na moj YouTube kanal. Zapratite me na Instagramu, @psihomiller, zapratite me na Threadsu, @psihomiller, to je @psihomiller donja crta, i na Instagramu i na Threadsu, @psihomiller donja crta, znači ja sam pogrešila. Pardon, ne mogu se naviknuti na to donja crta. I naravno na TikTokovima, prvi TikTok je Psihomiller, moj glavni profil, i spam profil psihospamovanje. Tako da, eto, sad kad sam se izreklamirala, možemo da krenemo na ovaj video. Uglavnom, rekla sam vam da ovo neće da bude svrstano u serijal paranormalna iskustva, samo ću da nazovem san koji sam sanjala već jako puno puta, tako nešto ću da nazovem, ne znam, pošto već imam jedan video kao za paranormalne iskustva, san koji, koji mi se ponavlja, ne znam kako ću ovaj da nazovem. Uglavnom, o čemu se radi, ja ne znam kako ovo da krenem. Ovaj san, samo da kažem, bukvalno mi se stvarno često ponavlja i dan danas. Znači, nije kao onaj prethodni san. Nije kao onaj prethodni san koji sam vam pričala, koji sam sanjala dok sam išla u školu. Da, taj prethodni san što sam pričala, koji mi se isto ponavljao. Sanjala sam svaki put kad bi, na primjer, prešao neki veći razred, na primjer sa prvog u drugi razred, sa drugog i u treći i tako u krug. Ne, ovaj sanjam jako često. Sanjam, ja mislim da svaki mjesec ga po jednom sanjam, tako sam za sad nešto provalila, ne znam, stvarno ne znam, ali mnogo čudno, mnogo čudno, mnogo je jezivo po meni, onako ne kapiram zašto to, zašto to sanjam. Uglavnom da vam kažem, to je serija, to je serija snova, znači ja sve ovo što pričam, ja sve to sanjam za jedno veče, bukvalno, kad god sanjam taj san, sve ove detalje sanjam kroz jedno veče. Inače, u zadnje vreme uopšte ne mogu da zapamtim snove, ali ovaj znam san jer koliko mi se puta ponovio, i jedino mi je on od snova ostao urezan u pamćenje. Uglavnom, san je o tome da sam ja kao poznata pevačica, sad jelite to sigurno moj mozak podsvesno, pošto ja jako želim da budem pevačica. Uglavnom, mi kao u vezi sam, u tom trenutku imam 15 godina, u vezi sam sa jednim likom, lik se zove Zack Nickerson. Da, znači znam mu ime, znam mu izgled, evo opisat ću vam izgled. Pa, visok je on kao dečkić, on dve godine stariji od mene, znači ja u tom trenutku, kad smo se upoznali, sam imala 13, on je imao 15, ja sad imam 15, on ima 17, znači dve godine stariji od mene. Uglavnom, dakle, stariji od mene, viši, zatim ima crnu kosu, koja je malo messy, dugačka,
malo do ovde, tako nešto. Ima šiške. Znači, izgleda kao emo kid neki, ali nije baš emo, nije mu to stil. Uglavnom, ja i on smo tako u vezi tri godine, upoznali smo se kao na nekom pevačkom takmičenju, kad sam ja imala 13, kad sam se ja takmičila i kad se on takmičio. I kao, on me pozvao kao da nastupam s njim, da nastupamo duetalno na takmičenju, da ja budem s njim, i tako smo se upoznali. Sad nebitno, to sam čisto priča, to vam na brzinu pričam dok ne dođemo do glavnog dela. Zato što, ono, baš vam kažem, ja sanjam dosta detalja. Dosta detalja sanjam, kad god sanjam taj san, dosta detalja vidim i dosta toga sam zapamtila, jer sam po milioniti put već sanjala. Uglavnom, on je imao, da kažem, problematičnu porodicu. Njegov otac nije podržavao njega sa pevanjem, mada ja to uopšte nisam znala da ga otac ne podržava zbog pevanja i to, zato što on i njegova porodica su jako bogati, imaju kao firmu. Otac ima firmu i kao, pošto on najstariji sin, logično da on treba da nasledi firmu, ali on nije hteo da nasledi firmu, on je hteo pevanje i naravno njegov otac je mislio da je pevanje samo za žene, i to u onom pogrnom smislu, ako kontate na što mislim kada kaže samo su žene pevačice i te stvari. Dok ga je majka podržavala, i zato je njegov otac krenuo da zlostavlja njegovu majku. To sam ja kao u tom snu tek kasnije saznala, kad se desilo šta se desilo sa njim. I sve bilo okej s njim, znači on je ćutao meni vezano za te stvari. Ja sam samo znala da se njegovi roditelji svađaju i on bi, na primjer, meni poslao poruku jel mogu da dođem kod tebe, i kao da pobegao bi bukvalno nekoliko dana iz kuće, pobegao bi, otišao bi kod mene i ne bi se vratio nekoliko dana kad bi se njegovi roditelji svađali, jer nije mogao da podnese to. I ja uopšte nisam znala kakva je zapravo situacija. I šta se dešava, počeo je da bude dosta, kada je njegova majka umrla sa njegovih 17 godina, on je počeo da bude dosta drugačiji. Postao je dosta više agresivan prema meni i postao je, da kažem, ono, dosta i hladan. Svađali smo se često. Bio je, znači nekoliko puta je bio kao na granici da me udari dok smo se svađali. I jednog dana, znači ja sam odlučila da raskinem s njim, ali ne trajno, već privremeno, zato što sam željela da se sve to sa njim sredi. Nisam znala šta s njim nije u redu, ali sam željela da mu dam malo vremena za sebe. Nisam znala šta, kroz šta on trenutno prolazi, da jesam ne bih to uradila, ali ja sam pričala sa mom, kao u tom mom snu, pričala sam i sa mom majkom, sa prijateljima, svi su rekli pa da, najbolje ti je to da uradiš, stvarno ne znamo ni mi šta je njemu. Zaista vidimo da se ponaša čudno i kao ajde, ja sam odlučila da raskinem s njim tada, i on naravno to nije lepo podnao. Ja sam jedva pobegla iz njegove kuće zato što me je ono, htio je da me udari, jedva sam pobegla iz njegove kuće i ništa. Blokiram ga po svim mrežama, sve je to klasika, dok jednog dana ja nisam kao šetala, mislim da je prošlo kao 5 dana. Ja sam šetala sama, onako ulicom, vraćala sam se sa nekog intervjua i samo me neko odvukao u neku mračnu uličicu. U neku mračnu uličicu, i ja sam
onako, ta osoba me vukla, ja sam trčala bukvalno za tom osobom, pošto bukvalno me drži za ruku, vuče me i trči. Dok u jednom trenutku nismo stigli kao do nekog napuštenog nešto, kao neka napuštena zgrada nešto, znači, totalno sve staro, ronulo, ne znam ni ja šta. Samo me ta neka osoba, naravno to je bio Zak, me je gurnuo me zid. Kasnije skinuo masku i vidio sam da je to on, i on mi je pretio kao ili se vrati meni, ili da budemo u vezi, ili ću te ubiti. Njegov izgled u tom trenutku je bio katastrofa, znači kosa, katastrofa, podočnjaci, vidi se da kao da je skrenuo suma, znači bukvalno kao da je poludeo dosta i kao da uopšte nije spavao tih 5 dana. I ja sam probala da ga smirim, međutim on nije hteo da sluša i počeo je da me juri kroz celu kuću. Ja sam krenula da bežim dok nisam naišla na ćorsokak. I tu sam probala da ga smirim, on mi je inače, pošto imao nož, kao napravio mi je nožem posekotinu ovde, tačno se toga sećam, znači jezivo. Sad sam ja skapirala koliko ja zapravo mogu da zapamtim stvari koje sanjam, a inače ne bi trebalo ovoliko da se pamte snovi, ne bi trebali toliko detalji. Meni je ovo malo zabrinjavajuće, da li ja zapravo sebi predviđam budućnost ili nešto drugo. Uglavnom, gde sam stala? Da. Bukvalno me posekao sa nožem ovde. Sad, ja sam probala njega da smirim, da on, da shvati šta radi i to, ali u trenutku kad sam ja njega, da kažem, kao smirila, da sam malo smirila da je batalio to da uradi, ne znam šta mi tačno, počeo da mi priča to šta se dešava zapravo u njegovoj porodici, kakav je otac prema njemu, njegove majci, kako izostavlja zato što on se bavi pevanjem i tako te stvari. Dok u jednom trenutku ja sam taman htjela da kažem nešto, da mu priđem, da ne ukažem nešto, shvatila sam zašto se onako ponašao prema meni, međutim u jednom trenutku on je krenuo samo da se grči, znači nešto, samo odjednom pao na pod. Ja u tom trenutku naravno izbezumljala sam se, probala sam da ga probudim, nisam znala šta se dešava. I ja uzmem njega, prebacim kao njegovu ruku preko mog ramena i krenem da ga dosadno vučem da izađemo iz te kao zgradice, da nađem pomoć negde. Logika sno gde ja vučem lika koji je dosta viši od mene i dosta jači, ali dobro, logika snova, ali ajde, nema veze. Zatim, dobro, to, kad smo i naišli na ljude, pomogli su nam, bla bla bla, odveli su nas u hitnu, dozvali su hitnu, došli su po mene i njega, do tada je došla kao moja mama i tadašnja moja drugarica, koju neću da pominjem, jer kao i nju sam da sanjala u snu, znači bukvalno u tom snu dosta ima osoba koje ja ovako lično znam. I kada su doktori uspeli da ga kao vrate, on je želeo da me vidi, da ja uđem. I ja kada sam ušla, kao nešto smo malo pričali, naravno, znate ono, srce parajuće, bla bla, truće, znate ono, osoba kad je u bolnici. I ja u jednom trenutku sam samo shvatila, njemu su počele da se zatvaraju oči. I on je nažalost ono umro. Ja se sećam sebe u tom snu, kako ja vrištim, urlam, da su mene jedva izbacili iz te sobe. Kao, stvarno ne kapiram kako pamtim sve te detalje, ali dobro.
Uglavnom da, u tom, u ostatku tog mog sna kad je on umro, dosta toga još ima, znači to bukvalno može da se napravi ceo jedan jebeni film od toga. Znači sećam se tačno, ja sam kao 6 mjeseci zbog tog što mu se desilo s njim, zato što sam izgubila dečka na tako odvratan način, ja sam upala u jako veliku depresiju. Ne znam, nisam izlazila iz kuće, non stop sam spavala, bila sam jako loše volje, plakala sam, smršala sam previše kilograma, ali ono nezdravo previše, mislim da sam u tom trenutku pala na 40 kila u tom snu. I tu se bukvalno završava, znači ja ne znam, ja samo dođem do tog dela da sam depresivna, ovo ono, i tu se samo završi moj san i tu se uvek probudim. Kao, ne kapiram, zašto, kako, zašto ja sanjam ovaj san, zašto, ja sam ovo pričala svojoj drugarici Anđeli koju ste vidjeli kod mene u klipu, pričala sam joj o tome, i... Kao googlili smo, ajde, rekam mi, ajde piši na stanovniku da vidiš šta znači kad sanjaš voljenu osobu kako umire, smrt voljene osobe, i ja jesam, evo ostavit ćem ovdje screenshot. Sad ja ne znam šta da mislim, da li je ovo zapravo ovaj san koji koliko već puta sanjam, da li je predviđanje neke budućnosti moje? Da li će se meni ovako nešto stvarno desiti, što ne daj Bože da se stvarno desi. Da li ne znam ni ja šta se dešava, da li moj mozak samo, nemam pojma ni ja šta se dešava. Sad da dođemo do tog jezivog dela, jeziv deo, da, taj dan kad sam pričala to Anđeli, sam... googlala s njom na Instagramu za knjig, jer se onda vidim da slučajno ne nađem istog tog lika na Instagramu. Googlala sam samo i na Facebooku, to je tražila na Facebooku, ne googlala, na Facebooku se ne googlala, lol. I nisam ništa našla, znači nisam našla nikoga koji izgleda tako, kao Monsnoja. Sve dok... Pre nekih da li 4-5 mjeseci, ja nisam bila debil koji je upisao na Googlu random guy with black long hair with bangs. Ljudi moji, meni je izašla ova slika. Meni je zašla ova slika. Dakle, rekla sam da taj moj lik iz mog sna samo ima dužu kosu od toga. Ali bukvalno identična faca. Identična faca, znači ja se sećam, identična faca. Ovo sve, znači ja sam se naježila. Sad je moja drugarica Anđela kao, pa dobro, možda si već vidjela negde tu sliku, pa možda tvoj mozak ne znam, ubacuje to u taj tvoj san. Ma da je malo meni čudno, zašto ja sanjam taj san, šta je značenje tog sna, zašto se meni to dešava. Ako neko zna da tumače snove u komentarima, molim vas, ali molim vas mi recite, zato što ja ću više da izludim ako još jednom sanjam ovaj san i kako da prestanem ovdje sanjam. Znači, ja sam se naježila, bukvalno. Kad sam vidjela ovu sliku, meni je vilica pala, znači identična faca, sve identično, sem što je na toj slici tom momku kraća kosa nego što je zakimao. I naravno da sam probala da nađem svuda kako se taj lik zove, probala sam da mu skeniram facu preko Face ID i Google objektiv, ali nisam mogla da nađem ništa. Ako neko zna kako se zove lik, molim vas, znači hoću da ga kontaktiram, da ga pitam zašto mi se pojavljaš u snovima. Sad zamislio se zove Zack Nickerson, e tu bi već probledala kod duh. Ok, to je bilo to od ovog videa.
ja se nadam da vam se svidio, ako jeste obavezno lajkujte, komentarišite, šerujte, subscribeujte se na moj YouTube kanal, a mi se vidimo u sledećem videu. Sayonara!